U osnovnoj školi Slobodan Savković u Starim Banovcima jutros u 7 sati otvoreno je 5 biračkih mesta i glasanje za sada protiče bez ikakvih nepravilnosti. Mi smo pitali Starobanovčane šta oni očekuju od ovih lokalnih izbora. Pa valjda da svima bude bolje, i vama i meni i tako dalje i tako dalje. Sve što je do sad bilo bit će tako. Mi ne sumnjamo u njih. Znači, želite da ostane tako kako je bilo? Ovako kako jeste. To mi je dužnost građana, šta ima da očekuje? Dobro je. Ja sam zadovoljna, koliko imam, imam. Ako nešto bude više, bit će dobro, ako ne, nikom ništa. Do 12 časova nije bilo nikakve nepravilnosti. Ukupan broj upisanih birača je 978, do 12 sati je izašlo 189. To je nekih nepunih 20%, 19, nešto. Dobili smo određeni broj posmatrača od Ministarstva spoljnih poslova, od opštinske izborne komisije sa svim potencijalnim prevodiocima i tako da do sada se niko nije pojavljivao. Da li će ili neće, bit će ispoštovani po svim procedurama kako je to predviđeno zakonom i biračkim pravilima.